Znači, vidi, shvatila sam ovdje majke mi, to sam baš pričala sa Miljanom, gledam s njom, od nje ne možemo da boli glava, dobro je, zajebavamo se, pričamo, s Mićom sedim, popijem, Borom, s Marinom, s tobom. Apsolutno mi ne treba niko. Apsolutno niko. Apsolutno. Ko bi rekao da ćemo Aleksija, najviše volim Aleks. Ja tako. U kakvim su odnosima car i Mina sada? Ne pričam. Hvala Bogu. To jest ono naš. Hvala Bogu. Hvala Bogu još koliko dana. Samo ti uvijek da bude izigrana i uvijek će da bude glupača. Zbog te njene dobrote i zbog te njene naivnosti. Ali ne, neću ja sada da, da se mirim s njim. Da nećeš do žurke ili do ne znam nija do čega. Ne, ljubav, ja ne pijem iz jutra i nadim. Bez obzira. Ne. Bez obzira. Ja sam pričala sa njim jutro, on zna da, mislim, on ne veruje u to da ja nećeš. Dobro, ali čekaj, samo, reci mi samo, koja je razlika između neću se pomiriti s njim zato što ne pijem ili ne neću se pomiriti? Ne, ona kaže zbog žurke, jer ona misli možda ako popijem pa ću se pomiriti s njim. Ne, neću se pomiriti s njim. Valjda neću, popila, ne popila. Ako neću. Znate da loše stvari radite, kad popijete, onda sok i voda i to je to. Tako je, ja pijem, eto mislim, 2-3 nedelje, 3-4 možda čak, ne znam. To sam rekla i Minani. E pa ja to isto nje kažem, ako znaš kako utječe alkohol na tebe, nemoj da piješ, to je to. Da. Šta, evo ja ne pijem, koliko, šta mi fali? Plus mene boli glava sutra, ništa. Izglamira se za novu godinu za sve pare. Da ide majka po nju celu noć. Best. Kažu da svi da je prezanimljivo. Ma Bora kaže, da, Janjuš kaže, ma, tako treba da budeš. Ma, pusti ti Boru i Janjuša, bre. Ne, tako da budeš, bre, ne, tako. Da budeš, zanimljiva si ti kad ne piješ. Ti si zanimljiva samo po sebi. Ti kažeš jednu reč za stolom i haos. Jednu reč kažeš za stolom. I treba li ti nešto drugo? Alkohol. Možda je za moj ukus malo neslano. Neslano, i za moj. I za moj, ali sam smela da ne prešla. Možda malo još više začina, tipa vegeti, to je dobro. A vegetu ne stavim, samo sok. A. Opet si počela da kuvaš i da se gojiš. Obavezno vegeta u džuveč. Ne, pa zdravo, pirinač i povrće. Da. To je prvi obrok za danas. I ja sam jela danas samo pirinač i kuk. Ja sam malo pre jela. Ništa više. Mi smo izlaci skroz, hiljadu sve. Sljedeći put ću malo slanije pa... Čije vegetu stavi obavezno u džuveč? Nemoj sto, nego vegetu. Hoćeš li ja od jednu cigaretu? Gde da... Gde da ne znamo. Čije i kaše kada operem ovo da vratim? Daj, opet. Čije da se ukuzim vatru? Ja ću da operem ovo. Mama,